cvrče, a? Šta da radiš? Takav narod. Možda i ja preterujem puno, znaš. Znaš šta ću? Možda. Možda i ne preterujem. Maguza. Sad bi mačak rekao, ne, ne preteruješ ti. Ti si jako pametan. Obišao si svet, ti znaš najbolje. Mačak moj. Mačak, mene fali. Tako i treba, mačak. Ako ne hvališ svog konja, nikoga neće ni faliti. Znaš? Tako i ja tebe guzem. Ti si stvarno čudo. Majke mi. Znaš? Znaš, to je dobro. To je dobro i zbog tebe i zbog mene. Specifično zbog mene. Jer ti si to što jesi. Znaš? Znaš? Ajmo mi mačak da malo operemo auto. Strašno. Znaš, automobil mi je parkiran tamo gde su oni kamioni. To ne mogu da ti opišem kako je prljavo. Ne, verovatno. Gledaj. Gledaj ti to. To je sve tu. Ona prašina, one zajebancije.